Lepo vreme i zanimljive radionice okupile su veliki broj dece u parku na Kaleu. Na radionicama akrobacije deca su naučila osnove ovih veština, žongliranje čunjevima i lopticama i drugim rekvizitima. Kuda probaju hodanje po kanapu ili traci, to je, kad se kaže pojam akrobacija, vezivanje hod na žici, taj termin je najpoznatiji. Imaće priliku da se upoznaju sa žongliranjem i manipulacijom objekta kroz balans. Pa nije toliko teško, samo treba da držiš ravnotežu i da se uvežbaš. Tebi pretpostavljam nije teško s obzirom da si ti gimnastičarka, tako? Da. Jesu te pohvalili ovi instruktori? Jesu. Šta su rekli? Bravo. Najviše mi se sviđa žongliranje i hod po traci. A da li je žongliranje teško? Ne toliko. Osim akrobacije, organizovane su radionice hodanja po konopcu i slikanja po licu, koje su sve aktuelnije i na dečijim rođendanima, maskembalima i priredbama. Akrobatska grupa USB iz Niša oformljena je pre 9 godina. Veliku pažnju privlače publici u zemlji i inostranstvu. Učesnici su brojnih manifestacija. Afrika, Azija, Bliski istok, Evropa i napokon u Pirotu. Ideja da organizuju nastupe na javnim mestima i radionice nastala je prilikom izvođenja njihovih treninga na otvorenom prostoru. Jednostavno, svako od nas je zaljubljenik u određenu oblast sporta i pošto su naši treninzi na otvorenom, jednostavno neko priđe i kaže izvini, možda mi pomogneš ovo, i neko drugi priđe, izvini kako se to radi, ti priđeš nekom, pitaš, i sama ta energija je spojila jedno čvrsto funkcionalno jezgro. Radionice je organizovao Dom kulture i deo su programa Pirotskog kulturnog leta.